Ko je? A otvorite, molim. Momenat. Dobar dan, izvolite. Ja sam došao po gospodine Šovića. Trenutno sam. Šljiviću, odmah dolazi ovamo, sve ste dolazi ovamo, gde si sad? A? Gospodine Šojiću. Ćuti bre, Ćirko. Pa šta ćeš na kopalniku? Pa tebi tamo pada sneg, meni ovde gori potrno je Šljiviću. Ćuti bre, Ćirko. Ja tebe ne plaćam da se sankaš, nego da budeš ovde kad dođe do nezakonito hapšenje. Gospodine Šojiću. Ćuti bre, Ćirko, nemam tri uveta. Odmah si laziš tu, žičaru, i dolazi ovamo. Hoće da me napse. Tu su. Ante Portas. Koji Ante? Pred vratima su, došli su po vas. Neću. Šta da im kažem? Ja ću da im kažem. Neće to da može tako. Ćirko. Šljiviću! Sila! På actionfyllt uppdrag med Playmobilpolisen. Silazi sužičaru, smetno si došao ovamo, hoće da me apse. Nego neki Ante došao da me apsi. Nije ovo Sabija, Ćirko. Neće tako da može. Neće da može tako. Neće da može. Ko traži Šojića? Hoćete li, molim vas, otvoriti vrata da ne stojimo ovako? Pomeri se jedan korak desno. Molim? Pomeri se korak desno. Levo. Ma šta hoćeš, bre, Ćirko? A levo, ne desno. Ti ćeš mene da učiš. Mnogo si se ti pokondirio. Uzmi u levu ruku seno, u desnu slabost, pa vežbaj. Ono što je vama odavde desno, to je njemu odande levo. Ćuti. Alo, čuje li me neko? Pomeri se korak levo. Molim. Dva koraka. Šta hoćeš? Pomerio se jedan korak u desno da bi ušao u ekran, mora da se pomeri sad dva koraka u levo. Ma, bega bre odavde! Bega bre odavde! Pomeri se još jedan korak levo. Jo, ljudi, šta je ovo? Alo, čujete me? Ja imam nalog da dođem po gospodina Šojića da ga odvedem. Pokaži nalog. Gde da ga pokažem? Na monitor od ekrane. Gospodine, meni je to rečeno usmen. Usmen. A, bez pismeni nalog ne polazim. Molim vas, gospodine, hoće li gospodin Šojić da pođe ili neće? Hoću pod ovi uslovi. Prvo, da Šljivić siđe s planinu. Koji Šljivić? Bez njega ne polazim. Pod dva. Pismeni nalog s debelo obrazloženje. Pod tri. Bez novinari. Kakvih novinara? Bez pokvareni novinari. I bez lisice pod četiri. Kakvih sad lisica, gospodine? A znaš ti kakve lisice? One gvozene lisice. Pa ti škocaš te lisice, a novinari škocaju s fotoaparati. I bez Šljivić ne polazi. Gospodine, ja dolazim iz predsjedništva. Pa ja ne dolazim iz šum. Znam ja svoja prava. Molim vas, gospodine, meni je šef rekao da dođem po gospodina Šojića i da ga odvezem kod njega. E, kaži tvom šefu, Šojić, neće da dođe u njegovu buvaru bez ispunjenja ovi uslovi. I bez Šljivić ne polazi. Kakvu buvaru? Znaš ti koja je to buvara? Ja treba da ga odvezem u kabinet. Kod gospodina Majstorovića, u njegov kabinet, on ga čeka. Hitno je. Alo. Ćirko! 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 Ćirko, gde si? Izvolite. Je sve stvarno? Jeste. Ćirko,
Izvolite, tu vam je sve što vam treba.